svojim slabostima. Kako se samovaspitavati? Gotovog recepta nema. Svako mora pronaći svoj put. Prestani da želiš i kreni da učiš. Sve mora imati početak. Pre nego što je napravio parnu mašinu, James Watt je najpre posmatrao čajnik. Želiš li da govoriš engleski, igraš odbojku, da se tečno izražavaš, sviraš gitaru, koristiš kompjuter, slikaš, izvrsno. To je bila njegova polazna tačka. Ne upadajte drugima u reč, ne ispitujte sagovornike. Ne dižite glas ako se sagovornik ne slaže sa vama. Predstavite osobe koje ostale nepodlučne. Pri upoznavanju i pozdravljanju muškarci uvek ustaju, osim ukoliko nisu stari i bolesni. Žene nikad ne ustaju, osim ukoliko nisu veoma mlade. Ne ponavljaj 100 puta jedno te isto, ne govori o odsutnima. Pri upoznavanju pružite ruku i rukujte se. Ne suviše jakim stiskom, ni suviše slabim. I izgovorite svoje ime. Ako se dvomite da li da se nekome obratite sa vi ili sa ti, pre se odlučite za vi. Oslovljavajte sagovornike sa gospođom i gospodine, a nikako sa ej ti.